Здраво, драгици и драгици мои, и добродошли код мене у моју кухинју. Е, морала сам мало да прекинем оне кинеске и азијске екзибиције да се приклучим овој актуелној теми. Као што је тема кецелју, јел да, на туфне. Значи, бит ће неког мишења. A svi govore o dešavanjima u svetu, svi nešto se spremaju za nešto da begaju, pa di ćete da begate, nigde nam neće biti bolje nego ovde. I svi imaju neke videe šta treba da se kupi, čega treba da imate, a ja mislim da je najbitnije da mi znamo, ljudi moji, kako sebi leba da umesimo. I zato idemo danas da mesimo zajedno hleb. Najobičniji, najklasičniji, onaj naš stari, dobri, beli lebac. I uopšte nije teško, vidjet ćete. Kad budete skontali da je to ono što kažu levom rukom, ali sam rekla desnom, levom rukom, možda ćete čak i izrazono da mesite svaki dan svoj hleb. Ovo je bez mašina, bez ičeg, znači klasičan starinski način i ne može da vam ne uspe. Za početak, ja pravim duplo merilo, ovo je lep kad izađe iz rirne, morate jako da pazite da najedete onako vrućeg, da vas ne zaboli stomak, to je toliko lipo, što god lipo da taj jedan oma plane, a ovaj drugi će vam ostati. Tako da ja pravim duplo meru, a vi ako ćete za početak da vidite kako će vam ići i da li će vam se svideti, vi napravite od pola mere, napisat ću vam ja dole sastojke. Znači imam ovde 1,2 kg, a grama brašna i recimo da nemamo onaj sveži kvasac, uzmemo ovaj kvasac iz kesice, jedna kesica će trebati, recimo da iz nekog razloga nestane kvasca, jel da? Ono što ću da vam kažem, ovo brašno treba da je na toplom, znači nemojte izvaditi išpa iza brašno ili doneti ga iz radnje gde je hladno pa da počnete. Mislim, može, ali će vam sve to usporiti proces, jer testo voli toplotu, a ne voli promaju. Kao što čujete kod mene živo. Po receptu ide jedna kašičica šećera i dve kašičice soli. E sad, vi znate da sam ja već odavno rekla da meni sol nije slana. Tako da ja stavim jednu veliku kašiku ovog šećera i dve ove, ali ravne, baš onako, kašike soli. U to nam treba još malo da sjedinjemo. Treba nam deci ulja. Oni koji ispituju šta je deci, mi to u Vojvodini volimo tako da zamuljamo i skratimo. To je jedan decilitar ili 100 ml. I treba će nam 850 ml vode. Nek voda bude mlaka, onako fina za ruke. I sad to lijepo sve ovako polako dodajemo vodu. Vidjet ćete, treba će vam to sve, ali u početku izgleda ono muljavo, onako, kao ju šta će mi toliko vode, ali kako mislite, shvatit ćete da će zaista toliko trebati vode. Ja merila da vam mogu kasti. I sad polako mišamo. Inače, oni koji ne žele da uprljaju ruke, ili ima nas i takve koji jednostavno ne volimo, da nam se ovo lipi, ovo testo za ruke i tako nešto, imate onako onaj mikser sa činijom, jel, stojeći ili već kakav imate. I onda iskoristite taj mikser, sad ću vam pokazati. Taj mikser ima ovako neku buđicu, jeste vidjeli, jel da? Koliko se vidi, vidi se. Ako ste mislili, ju bože, naopako, šta je sad ovo, za čega odloži? Eto vam je za testo. Znači, ubacite to sve u mikser. I dodajte polako vode. Isto ovo ko što ja radim ručno, vi to sve možete u mikseru. Jer šta je bitno? Za hleb kao i za sva testa koja su s kvasom, je bitno da se dobro umesi. Znači, ono da vam se guzica oznoji koliko mešate i mesite. Da bi svi ti sastojci se dobro sjedinili i da se dobro izrade. Tako da vam je moj predlog, ako vas mrzi, da krenete s mikserom. I da se nalažemo, i ja sam isto ubacila u mikser da se to lijepo sve sjedini. Jel kažem vam, to mešenje od toga jako puno zavisi. Zavisi ono kako će vam lijepo narastiti. To bitno je da se to sve lijepo sjedini
и да пути слободно онако без оних мрвица. Nekad ostane, vidim neko kad mesi, pa ostane sve ono mrvica od brašna. Ovo je baš onako fino, kao plastelin. Meko i lipo i jednako. Nemojte da vas brine to ako mislite da je malo možda mekše testo, dobro je to. Sad ćemo ga poklopiti ili vlažnom krpom ili staviti ovako ovu foliju od gore i ostavimo 30 minuta da naraste. Ako vam u prostoriji nije toplo, onda jednostavno uključite rernu na 30 stepeni i stavite unutra. Tu niti ima promaje, niti ima zime, znači ne možda ne. Pola sata pa ćemo ga premisiti. Evo, prošlo je pola sata, vidite kako je lijepo naraslo. Sad oni što su mesili ružno mogli su da se odmore za ti pola sata, jel? Pošto su bili u teretani. Sad ćemo samo malo zbuniti ovo testo, možete i sa onom varjačicom ili nečim, ja to ovako ručno malo zbunim, to nam je Sima, on se buni i jako gadno mjauče zato što je glup Sima, a baš šta će. Znači, ovako ga zbunimo što bi rekle babe stare, inače ne znam da li sam rekla, hlebno brašno je tip 500, znači najbolje za hleb. I što se tiče kvasca, nemojte preterivati s kvascom, jedan vam je sasvim dovoljno, ali ako preterate stavite dva, mislite bolje će vam narasti, neće, isto je to, ali hoće onda da vam se osjeti onako na kiselo, na taj kvasac. E, tako, sad kad smo ga malo opet zbunili, opet ga vratimo nazad, ja ću vratiti u rernu, na 30 stepeni držim rernu i vratim ga još na pola sata, da dobro naraste. Moram pazim da ne odgazim Simu, pošto mi se mota ovde. Znači još pola sata, onda idemo da pravimo pravi lep. Ima tehnika, ima tajna, ima svašta. I evo sad, još pola sata, sad to baš skroz naraslo. Evo, skroz mi je došlo do ove plastike. Jako je lijepo izgleda. Sad ćemo da pravimo leba. Malo pobrašnimo ovu. Gde radimo tu podlogu i istresamo naše testo. Vidite vi kako to lijepo, sve kunci. Znači baš je dobro narastilo i ne treba vam više od jednog kvasca, to je sasvim dobro. Sad sam se sve izbrljala, hoću da vam pokažem, a hoću i da radim. Još sve stavim ove staklene da bolje vidite. Ali eto, koliko god se ja trudim, još što je lijepo testo, šta god lijepo, šta god lijepo testo. Malo ćemo sad i od gore pobrašnaviti podlogicu i ovo testo, evo ovdje nisam pobrašavala, već mi se zalipilo. Sad ćemo ovo podijeliti u dve juzkice. Jel smo rekli, ja ću dva hleba, meni uvek malo leba. Tako ćemo podijeliti od prilike da bude dva. Dobro, morate pobrašnaviti da se ne lipi. I jedna jufkica se pravi. Tu već morate da isprljate ruke, tu nema miksera i ostalih kirifika. E tako, ovu ćemo da parkiramo. Ova će da sačeka. A ova će da se radi. Usput spremite jednu tepsiju u koju ćete staviti hleb. Ja sam stavila pek papira, vi možete ako hoćete i da pomazite, pomažete onako masti i malo ovog. Pobrašnavite od gore, pa tako, pek papir. Sada kad vam se zalijepi ovako ovo brašno za ruke, uzmite malo brašna i s tim brašnom samo ovako istrljajte i ono sve ima da spadne, znači da vam budu lipe, čiste ruke. To sam vam objašnjavala, ali za one koje sad prvi put gledaju ili nisu obratili pažnju. Znači, to je malo od gore brašna. I sad, obično onako mislite, vi sad to napravite onako jednu budžicu, pa to stavite, to vam je lepo. A ovako će vam biti mnogo lepša vekna. Neki stari novoseđani, ja mislim da je to bilo i u drugim gradovima, ali da kažem u Novom Sadu. Ja se sećam kao dete, mi smo kupovali rolovanu. Rolovana je bila hleb i bo, što god lepac, onako baš
gospodski, fini, bili lep, je bilo ovako u rolnicu smotano. I tako da ćemo mi da rolujemo i ovaj naš hleb da nam bude lijep. Možete vi onako napraviti bilo kako, samo ga smotati, važno da je lep, ali ovako će imati baš onaj fini efekt. Rastanjimo testo koliko god želite, gledate koliko vam je tepsija, da vam ne bude vesna velika. I ovaj. I u sve izlaze balončić. Trebamo i ovu stalno pobrašnaviti malo, jer testo je toliko meko i fino da se lipi. Ja mislim da ovo i odviše dosta. E, pa nisam ovdje pobrašnavila. Moraš Ljilju pobrašnaviti, tako da. Da se ne lipi. Sad se lipi ovo što je ostalo na varijači, dobro. Dobro, dobro, e, tako. I sad krenemo. Krenemo ovako ko rolat. Nema tu puno mudrosti. Samo ovako zavrćemo. Zavrćemo, zavrćemo, zavrćemo. Dok ne zavrnemo, baš kao rolat. Ništa se ne brinite. Tu će sve biti dobro. Ne možete da pogrešite. I sad jedino ovaj sastav malo ovako udugnjavite da se tu spoji. Da vam se ne bi razišlo. Njega ćemo staviti isto dole na donju stranu. Ali ipak ovako malo štipnite ga. Da se bolje poviže. I sad ide tepsija. Kažem, ja sam stavila pet papir, a vi ga volite. Sad napravimo. Znači ja ću ovaj sastav na dole staviti. I lijepo je namestimo tu na meru. Malo ostavite s ove strane mjesta, jer ono će da naraste. Nismo još gotovi sa kišom. I gledajte da vam bude onako jedna, kada ne bude jedan kraj leba tanji, jedan deblji, što će da bude uvijek, ali bar približno da vam se izravna ovako. I sad idemo na drugu, isto to. Sad ćemo te naše rulnice, rolovančice pokriti ili vlažnom krpom ili ovako s ovom folijom i ostaviti još pola sata, posljednjih pola sata za testo. Jedan od razloga zašto ja stavljam pek papira, ne brašnavim dole, ja nekako ne volim kad uzmem hleb ima dole ono kukoru, ono možda da se umije, ali znate onako kad krenete da jedete ono dole onako brašnavo mi nešto. E, to nešto ne volim, to mi nije baš nešto super cool. Ostavimo isto tako na 30 stepeni ovo da naraste. Pa ćemo dalje. Kad nam se testo odmorilo i naraslo, sad ćemo da napravimo one čuvene. Ovako, slobodno, dobro, oštrim nožom, dobro, vi to rasecite. Ja ću 3, vi koliko hoćete, možete sitnije, krupnije. I šaramo i uzmemo malo mlake vode i četkicu i onda premažemo od gore naš hlebić. Ili u mom slučaju hlebiće. Lijepo ih, što bi rekli, umijemo. Da dobiju onako finu onu koricu, hrskavu i sjajnu. Ako stavi tu malo ulja, ovo je sasvim dovoljno. Kad smo ga ovako fino premazali, on sad ide u rirnu prvi 15 minuta, u stvari na 200 stepeni uvek, ali prvih 15 minuta ćemo ugrijati jednu činijicu ili šerpicu vode i staviti, znači kad stavite hleb, ovo stavite ispod na dno rirne. I tako pečemo 15 minuta na 200 stepeni. Imamo ovako ovu plitku, tepsicu, o bože, šerpicu sa ovom ručkom, to vam je posle lako da izvadite, znači u nju stavim vode da proključe i to stavim u rirnu. Posle 15 minuta izvadimo ovu šerpicu sa vodom od dole i nastavimo još recimo oko 20 minuta. Vidite da volite rešije ili da je onako bleđe i zavisi i od rirne. Znači još neki 20 minuta, temperatura ista i to grejaš gore, grejaš dole, ne topla vazduh. Ako imate recimo nurinu koja ima sama par, onda možete da koristite i taj program. A ovo je za one koji nemaju.
I evo, dragice moje, dragići, hlebić je gotov, kora lepa, hrskava. Sad samo još malo da se oladi, pa ćemo ga seći. Šta god lepo, šta god divno, vidite vi kako to lepo izgleda. I prava veknica. Evo, sad se malo prohladio, ali korica ostala onako fina. Fina. Sad ću ja ovaj jedan da načnem, da vidimo kako izgleda. Kažu da se hleb seče s ovako ovim reckavim nožem, sad ćemo probati. Jeste još vruć, možda sam malo požurila, ali ne mogu da dočekam. Ali vidite kako je lijepo hrskava korica. I kako izgleda. Ju, šta god lijepo. Vidite vi kakav je lebić. Fini ko iz radnje, a miris što god lijepo. Evo ga da vam pokažem ovako izbliza da ne bude puno svetla. Isključila sam svetlo da vidim, možda će se ovako bolje vidjeti. Ako hoćete da vam bude baš onaj visoki hleb, onda ga stavite u kalupe, a ovako ovo pravo parčince. I sad što se tiče ukusa. Ljudi moji, ovo ne može se podrediti s ničim. Malo se namaže nešto. Ima i ove šupljine. Znači, dobro je uskisao. Toliko za sad od mene, dragice moje, dragići moji. Hleb je gotov. Danas kuvam pasulj, čorbast. Biće dobar lebac uz pasulj. Ćao, čao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svidio, da ga lajkujete ili da ga podijelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.